vaš dobitak iznosi 100.520 evra. Ja mislim da si ti došao do nekih para. Mi smo imali jednu partiju, pa onda je bilo lakše. Sad znaš koliko partija ima, znaš koliko ima tetaka. Takav kakav si, nećeš dobro proći. Ništa ne valja. Ne valjaš se. Kako sad četiri? Nego koliko? Pa bilo tri. Kad bilo tri? Šta to vi? Huligani, barabe. Ne može pošten čovjek više ni iz kuće da izađe. Junaci našeg doba. Večeras u 20. Premijerno na Prvom.